Da li se sada čujemo, Aleksandre? Čujemo se, da. Dobar dan iz Slovenije. Evo, ispred smo kliničko-bolničkog centra u Ljubljani, gde već nekoliko dana u teškom stanju, nažalost, leži i da je hospitalizovan naš muzičar, proslavljeni muzičar Bora Čorba, odnosno Bora Đorđević. Osim te informacije koja je obišla region i naravno zabrinula sve poštovaoce muzike i naravno svega onoga što je stvarao Bora Đorđević, šta još imaš da nam kažeš o njegovom stanju i koliko interesovanje uopšte vlada za te informacije? Verujem da su mnogi zaista zabrinuti. Jeste, slovenački mediji zaista dosta pišu o trenutnom zdravstvenom stanju Bore Đorđevića, ali moram nekako da primetim da su te informacije one koje imamo i mi, odnosno najčešće su preuzete iz naših medija, prvenstveno sa kurira, sa našeg sajta. Od novih informacija nemamo toliko puno novih informacija, zaista, dakle, stanje je i dalje teško. Mi smo ovde očekujemo da se pojavi supruga Bore Đorđevića u nekom momentu, pošto je vreme poseta u toku. Za sada je jako teško, on i dalje je intubiran na odeljenju intenzivne nege, tako da su mu zabranjene posete, osim nje, jel tako, kao najbližeg člana porodice. Svi se nadaju bolje, mi ćemo danas tokom dana obići još neka mesta koja su bitna za život Bore Čorbe ovde u Ljubljani, pa ćemo videti kako se to radi. Ono što svakako, oni koji naravno, kao što sam rekla, prate sva dešavanja u životu Bore Đorđevića u poslednje vreme, jeste ta informacija da on upravo u Sloveniji živi proteklih godina. Rekao si da ćete neka mesta tek da posetite, ali šta je ono što bi nam sada rekao i dočarao upravo taj život i kako je u poslednje vreme Bora Đorđević provodio dane u želji da naravno se tako i nastavi? Vrlo povučeno i mirno. Ljudi u Sloveniji ga dosta poštuju i vole. Dolazi odatle i u Beograd. Ali ono što svi kažu, jeste da je bio jedan fini komšija, zaista ljubazan i tako dalje. Mi smo u potrazi za lokacijom gde on živi ovde u Ljubljani. Tako da ćemo svakako tokom dana i tokom sutrašnjeg dana, mi smo ovde do daljeg, izveštavati sa najnovim informacijama kako o njegovom životu ovde, tako svakako i o zdravstvenom stanju. A verujemo da će te informacije biti pozitivne i da ćemo dobiti neki pomak upravo u zdravstvenom stanju Bore Đorđevića. Vi do sada niste uspeli da komunicirate ni sa kim od članova porodice, ukoliko se ne varam. Samo sa njegovim menadžerom, tako je, Banetom Obradovićem, koji je nekako preuzeo na sebe tu ulogu da izveštava s vremena na vreme o novim informacijama o njegovom zdravstvenom stanju. Njegova supruga se, kako da kažem, nikome ne javlja i van javnosti je i tako da poštujemo. Što je i razumljivo. Svakako, hvala na svim informacijama i verujemo da ćemo se čuti ponovo, ali kao što sam i malo čas rekla, sa, nadamo se, boljim vestima.